Pozdrav ljudi, Hoffenheim, Crvena zvezda, 2-0, utisak je da je Hoffenheim zasluženo došao do pobede, ali da je Zvezda imala svoje prilike i mogla da dođe do svojih prvih bodova. Pogledat ćemo kratak intro, a onda analizirati ovu utakmicu. I pozdrav ljudi, kao što vrlo dobro, verovatno znate, kanal Fudbal Star. Moje ime je Marko, ovo je kanal gde pričamo o domaćem fudbalu. Ako volite domaći fudbal, obavezno subscribe. Jurimo tih 10.000 subscribera uskoro, tako da verovatno je samo pitanje vremena, ali ajde da pređemo na meč. Kao što sam rekao, Hoffenheim je dobio 2-0 na svom terenu Crvenu zvezdu u prvom kolu Liga Evrope. Nekako očekivalo se da Hoffenheim dominira, očekivalo se, ne mogu da kažem očekivalo se da pobedi, ali svakako su bili favoriti. S druge strane, Crvena zvezda izlazi u jednoj novoj formaciji, ostavlja po meni dosta dobar utisak, ali na kraju ipak gubi utakmicu i ostaje bez bodova. Sve u svemu, pozitivna utakmica, ima nekih negativnih stvari koje ću istaći u toku razgovora, ali polako da krenemo pre svega od postave da vidimo šta nam je to Dejan Stanković pripremio. Ovo je moj kanal, kao što vidite 9660 imamo pratilaca trenutno, znači fali nam još malo da dođemo do tih 10.000 famoznih 10k subscribera, ali kažem polako, ne želimo nigde. Hoffenheim, ajde krenemo od njih, Baumann, oni su igrali, ovdje vidimo da je neka varijanta 4-3-1-2, Sesenjo, Akpoguma, Vojt, Poš, izvinite me, pošto ne baš lovim dobro jezik kod ovih igrača, Gaćinović, Grilić, Rudi, Baumgartner, Belfodil i Dabur su bili u napadu. Ovo je sličilo malo više ovo Zvezdinom, ali kažem, onako jedna zanimljiva postava i vidimo kako su igrali, vidimo prilike ocene, međutim ja ću se koncentrisati više na igru Crvene zvezde, odnosno prvi put izlazi sa 3 centralna beka, pored Borjana su bili tu još Milunović, Degenek i Raković. Ako pogledamo neku generalnu ocenu odbrane, po meni ovo bilo okej. Pogotovo što imamo situaciju da ja prvi put gledam da ekipa igra u ovoj postavi. Ok, verovatno su se oni na treninzima spremali za ovako nešto, imali kao taj neki B plan, ali ako uzmemo obzir da je ovo po meni prva ta takmičarska utakmica koja se igra u ovoj varijanti i da je ovo prva Zvezdina utakmica gde je bilo očekivano da se Zvezda brani, ovo je delovalo dosta dobro i delovalo je uigrano. Vidimo da su ocene malo šarolike, sam Degenek 6-4, 7-4 Milunović, 7-6 Eraković ili Eraković, ajde da ga pravilno akcentujem, tako da sve u svemu dobro su ocenili. Eraković posle derbija, odlična partija, ja bih rekao da je tamo bio odličan, izuzev onog jedne od greške kod gola, velike greške, ali mislim da je ta greška još dodatno uticala da se on izdigne i da pokaže u stvari kvalitet, jer teško je da se posle takve greške izdigneš i odigraš tu utakmicu dobro i ovu dobru utakmicu. Što se tiče veznog reda, pre svega Gajić i Rodić su bili po bokovima, vidimo ocene, ne treba puno da se priča, oni su bili tu zaduženi i za prenos lopte i za napad, međutim puno su trpeli u odbrani, jednostavno ekipa Hoffenheima igrala snažno po bokovima i Radi, Poš, s druge strane Sesenjo i u prvom poluvremenu Gaćinović su bili jako ofazivni, ovi veznjaci su im se pridruživali, čak su i napadači znali da se izvuku i da pomognu, tako da velika koncentracija je bila što se tiče Hoffenheimovih igrača po boku i prosto Gajić i Rodić su puno trpeli. Vidimo s ove strane Degenek i Rodić 6-4 i 6,2, više nego jasno po kojoj strani su išli napadi Hoffenheima, najviše po njihovoj desnoj strani, tako da su ovi levi odbrambeni igrači Crvene zvezde dosta dobili i loše ocene, jer zaista se tu dosta i probijalo, bilo je izbacivanja na dupli pas gde bi protivnički igrač potrčavao, bilo je dosta centar šuteva, međutim Zvezda se dobro branila. Otud ja mislim da su i Milunović i Eraković dobili dobre ocene, odnosno da su zaista dosta dobro odigrali. Što se tiče ovih, da kažemo, pravih veznjaka, tu su Sanogo i Veljko Nikolić. Sanogo 6,4, Veljko Nikolić 6,9. Mislim da Sanogo nema razloga baš da dobije 6,4, borio se, skupljao je lopte, čak bi se reklo da je i prenosio neke. Sada, kada očekujete od Sanoga da organizuje napad, naravno da to neće biti briljantno, ali mislim da je par puta uspeo da pretrči nekih 20-30 metara i da započne nešto. Međutim, ajde da završimo
I postavu, da kažemo, su tu još bili Spiridonović, Katej i Falcinelli. Ono što je bio najveći problem Crvene zvezde, to je organizacija. Bila je problem organizacija i kada su Ivanić i Kanga bili u postavi, sada bez njih je to bilo jako, jako loše. Sve što je Zvezda uspela da uradi jeste po bokovima. Rodić je uspeo par puta da prođe, Gajić, vidi se da mu fali utakmica, vidi se da mu fali kontinuiteta. Po tom desnom boku, sam Spiridonović 6,9, ne znam na osnovu čega, ali prosto čovek nije imao puno svojih prilika. Imao je onu jednu priliku samo da pronađem, u 41. minutu, kada je mogao postići gol, ali eto, nije uspeo. S druge strane, Katej se trudio. Sada, šta je problem kod Kateja? Katej bi trebao da bude učinkovit, ako vidite ovde, znači, na protivničkoj polovini, bliže 16-tercu, tu bi on trebao da igra, međutim, nije uspevao da prođe. Oni Rodić pred kraj prvog poluvremena, delom u drugom poluvremenu su nešto uspevali da urade, međutim, Katej je morao da se vraća po loptu, morao je da odigrava, jer bukvalno Veljko Nikolić sve što je radio bilo je do kruga, nešto ofanzivnije, nikako. Jednostavno, tu je falilo puno lopti, falilo je kreativnosti, jer ako pogledamo da se Zvezda branila, cilj je bio nabiti što je više igrača moguće u 16 metara, iz prostog razloga što se znalo da će biti dosta prodora po boku, da će biti dosta centar šuteva, da će se lopta ponekad ići na centar šuta, ponekad vraćati u sredinu. Tu su Baumgartner i Grilić dosta zanimljivi i ofanzivni. Jednostavno, bila ideja da se napravi blok što više igrača u 16 i da se napravi blok na ivici 16-terca, gde su bili u stvari Sanogo i Nikolić većinom dela, i to je funkcionisalo dobro. To je funkcionisalo bukvalno do gola, gotovo savršeno. Sve što bi prošli nemački igrači, odbrana bi očistila, ispucavala, jednostavno zbog te koncentracije igrači Hoffenheima su pokušavali na brze pasove da što brže izmene loptu, da pokušaju da naprave višak, međutim puno igrača ne možeš to da uradiš, jednostavno jako je bilo teško da igraju i kažem, s te strane Zvezda je dobro odigrala. Kažem, zato mislim da bi možda Sanogo mogao dobiti malo veću ocenu, samo iz tog razloga što je imao dosta intervencija na svojoj polovini, što u ostalom i jeste njegova standardna pozicija, ali ono što je falilo jeste da Nikolić ode malo više napred. Jer pazite, igralo se na kontre, jasno je bilo da će Zvezda pokušati nešto više da uradi iz kontranapada. Ok, dobro su se branili igrači Hoffenheima, lepo su zatvarali ovaj deo terena i tu je nastao problem. Šta se radi kod kontre? Ideja je da neko uzme loptu, da kreativcu i da onda jedan brz, dugačak pas, brzo promeni tempo i da neki od brzonogih igrača, u ovom slučaju Spiridonović i Katej, dobiju loptu na 40 metara, 50 najviše od protivničke polovine, gola, izvinjavam se. Međutim, to nije funkcionisalo. Tog pasa nigde nije bilo. Kažem, igrači Hoffenheima su dosta to dobro branili, brzo su zatvarali loptu, čim bi Zvezda krenula u napad, odmah bi se išlo agresivno da se zatvori nešto i ono što je falio je Kanga. I ako je Ivanić u boljoj formi od Kange, bar duplo, više mi je falio Kanga, zato što je on čovjek koji ima te 40-50 metara pasove iz kolena, on je taj koji bi možda mogao da uspe da prođe taj prvi blok i da pokuša sa svoje polovine da uposli, kažem, jednu od ovo dvojice brzonogih igrača i onda oni zajedno sa Falcinellijem ili nešto više da urade. Ovako, videli smo 35. minut, jako je Rodić lepo istračao kontru, to je ono što pričam, kada dobiješ lepu priliku, kada dobiješ prostor da nešto uradi, onda može da se igra. Ovako, kažem, do tog 35. minuta, evo ovde sam napisao svega jedan kvalitetan pas u 30 minuta Crvene zvezde, znači ne mislim ovi kratki pasovi, nego da je bio jedan malo rizičniji pas koji bi eventualno uspeo nekog igrača da ostavi samog i da mu da priliku da napravi neku prednost. Rodić je prvi to uspeo da uradi. Dobro, nije dobra lopta ka Falcinelliju dok nije završila u golu, ali dobra zamisao, malo je falilo da Italijan dođe do lopte i to je bila jako lepa prilika i prva prilika za gol. U 36. minutu, opet, kažem, Katej se do pola vratio, dobra lopta napred, ali ovog puta Falcinelli je bio daleko. To je ono što pričam, kada se Katej vrati previše duboko, odnosno kad se vrati blizu centra, kada daje loptu i sam napadač je daleko od gola i onda nema šta s njom da radi. Sve i da je Falcinelli uspeo da je primi na 30 metara, nije on igrač koji može tu nešto više da napravi i da pokuša da predribla igrača i nešto više da uradi. Znači, sve to je moralo da bude mnogo više ka golu protivnika, ali kažem,
tu je falilo, znači, bukvalno Zvezda, ako vidite odavde, znači, nekih 30 metara od protivničkog gola, pa skoro do kruga, gotovo da nije imala 10 dodira u tom delu terena i ti dodiri koji su postojali su uglavnom se vraćali nazad, tako da tu je bio sam taj problem. Samo da imamo, to je to što kažem, Kanga fali, samo da vidim da li sam još nešto zaboravio da kažem što se tiče prvog problema, to je to, kažem, zaista ovaj napad je bio dosta teško branjen, po desnoj strani su napadali Nemci zaista sjajno. Eto, tu je Zvezda, znači, uspela od tog nekog 35. minuta do 41. čak 3 prilike da napravi, od koje je ta jedna bila zaista dobra, međutim, eto, tu je ostala prilika da se postigne gol, jer mislim da bi to bilo idealno. Pred kraj prvog poluvremena postiže gol, imaš pauzu da se pripremiš i da braniš onda naredno celo poluvreme. Odmah je napravio 2 izmene trener domaćina, Grilić i Gaćinović su izašli, Sami Seku i Gajger su ušli u ekipu, jednostavno dosta se toga promenilo, oni su nastavili da stiskaju, međutim Zvezda u drugom poluvremenu počinje da deluje ok. Bilo je tu nekih akcija, krenulo je sa golom, do duše poništenim, da je Eraković posle tog nekog centar šuta bio na kraju u ofsajdu, postigao gol, ali eto, nažalost, potpuno ispravno poništen, ali onda dolazi i taj, eto, evo sam ovde sam napisao, krenulo je dobro Zvezda, ali jedino Kata i može da da neki dobar pas. Bukvalno nije bilo igrača danas koji bi nešto više uspio da uradi. Nikolić, ok, ali Nikolić je previše bio blizu Borjana, a daleko Baumanu. I to je osnovni problem zašto nije bilo nešto kreativnijih napada unapred. Dolazimo do tog gola, namerno nisam spomenuo akciju i faul sa noga nad Gaćinovićem, odnosno u prvom poluvremenu kada je sudija apsolutno mogao da dosudi penal. Ovdje imamo sada drugu situaciju, vidjet ćete zašto nisam rekao u prvom poluvremenu, zašto namerno pričam o ovome u istom momentu. Jednostavno, ajde da kažemo da li je trebalo da bude penal na Gaćinovićem, ispravite me ako nije bio Gaćinović, ali mislim da je bio Gaćinović, sa nogom je bio sigurno. Faul po meni, apsolutno. Domaći igrač dolazi prvi do lopte sa nogom, bez neke želje da uzme loptu, ruši igrača koji gotovo da je već ispred njega. Po meni to je čist penal. Nisam slušao šta su na poluvremenu stručni konsultanti rekli za tu situaciju. U svakom slučaju imate tastaturu ruke, pišite šta vi mislite. U svakom slučaju, nećemo reći sad 100% da je Hoffenheim oštećen, ali da, njihov trener je imao pravo da se buni. Da li se bunio, i to napišite, i kako se bunio. S druge strane, imamo gol koji je Hoffenheim dao posle, u prvi moment, da, delovalo je sporne situacije na sredini terena kada je Nikolić sa jednim njihovim igračem bio na korak do lopte. Došli su Nemci do lopte, brza kontra, brza tranzicija lopte, centar šut u 16, gol. U ovoj sad situaciji možemo da pričamo dosta. Prvo i osnovno, taj start našeg igrača na loptu jednostavno nije bio faul. To je to, sudija tu ispravno postupio. Dobra je bila akcija. Da je Nikolić uspeo da dođe do lopte, to bi bila prilika za kontru. Jednostavno, to je to. Ideš, rizikuješ, pokušavaš da uradiš nešto, nisi došao prvi do lopte, nema ništa od kontre, dolazi kontra na drugu stranu i primaš gol. Jednostavno, videlo se posle, i Milunović i Eraković su kasnili da zatvore strelca gola Baumgartnera. Sve je došlo zato što je desilo šta se desilo na sredini terena, svi su krenuli ka malo napred, kontra, nisu bili dobro postavljeni i jednostavno tu više ne treba tražiti nekog krivca za to. Prosto to je to. Imaš situaciju na sredini terena koja je 50-50, ko će prvi doći do lopte, taj koji dođe do lopte ima priliku da krene u kontru. Nažalost, nije naš igrač došao do lopte, došao je nemački igrač, polukontra, primili smo go. Sada, Dejan Stanković, reakcija, crveni karton, video sam kasnije da je sam Stanković rekao da mu nije ništa rekao, međutim, žuti karton, odmah drugi žuti karton, mora da je nešto Stanković rekao, mora da ga je opsovao, ko zna šta je rekao, i ovde mora da se kaže velika osuda za Dejana Stankovića iz dva razloga. Prvi i osnovni, Savo Milošević se povukao iz fudbala zbog takvih stvari, nećemo novu situaciju. Dosta da mi Srbi više sudimo. Ili možda da vidimo, da pitamo UEFA-u da naši treneri ili možda uprave naše krenu da sude, pošto vidim da oni najbolje znaju da sude.
Da li, znači imamo, evo, zašto sam ostavio taj slučaj penal za Hoffenheim, za ovu situaciju, imamo moguć penal u prvom poluvremenu, ok, bilo je, naravno da je bilo kritike od strane njihove klupe, onda imamo situaciju na sredini, faul, Dejan Stanković toliko protestuje da dobije crveni karton. Sami izvagajte, znači nema ovde sad da ja kažem da li ga suditi ili ga ne osuditi. Jednostavno imamo situaciju protivničkog trenera, imamo situaciju našeg trenera, reakciju jednog, reakcije drugog. Ok, tamo je mogao Hoffenheim da da gol iz penala, ovde su dali gol posle starta na sredini. Znači, nemamo govora da je napravljena greška ovde, pa da kažeš direktno, ok, jeste i ovo indirektno uticalo na gol, svakako, ali mislim da ne sme to da radi. Prvo, pitanje je, znači, te neke ljudskosti da ti ne možeš tako da reaguješ. Prosto, ok, druga stvar, zašto je osuda za Dejana Stankovića? Veliki je problem, primljen je gol u dosta nezgodnoj situaciji, 64. minut, kada si malo se Zvezda otvorila, ne mnogo, ali bila je ravnopravnija nego u prvom poluvremenu, dobro se braniš, imaš igru, sve je okej, primaš gol. Sada treba neko ko će da stane na loptu. Tu treba trener da bude hladne glave, da smiri igrače i da se nastavi dalje. Nikako ovako, crveni karton odlazi na klupu, skroz je on van ritma, verujem da igrači to osete na terenu i prosto to je druga stvar zašto moramo osuditi Dejana Stankovića. Mora to da se reši, vidjet ćemo kako će UEFA reagovati, da li će dobiti neku suspenziju dužu ili ne, to je već na njima. Svakako videli smo posle da je i stručni konsultant u studiju RTS-a rekao da, bio je čist start, nije bilo faula nad Nikolićem i jednostavno Deki Stanković je tu pogrešio. Tako da i onda, nakon toga, Zvezda je uzela inicijativu, sam Hoffenheim se dosta povukao, krenulo je nešto da se igra, krenulo su da se stvaraju šanse, trostruka izmena Dejana Stankovića. Po meni možda ishitrena, opet to kažem, ovo po meni nisu izmene hladne glave, mirnog trenera, ovo je po meni dosta loše. Ok, napravio je njihov trener dvostruku izmenu, ali ovdje imamo trostruku izmenu gde Ben menja Spiridonovića, igrač za igrača, pozicija za poziciju, Sanogo Petrović, pozicija za poziciju, Vukanović, Kataj, pozicija za poziciju. Znači, ok, razumem da je Kataj bio pod znakom pitanja, da možda nije skroz spreman. Sanogo, videli smo, ok, ajde, nećemo da pričamo o tom drugom golu, došao je već kada je Zvezda krenula u napad, nećemo uopšte ga spominjati, ali Petrović je pokazao nesigurnost, stavljaš ga umesto Sanoga, opet kažem, jedino koliko je Sanogo bio iscrpljen je to opravdano, i Spiridonović ulazi Ben se nije video kasnije, ali sada dolazimo do ključnog pitanja. Krećeš u napad, ok, ja razumem da su Nikolić i Sanogo igrali dosta plitko, defanzivno, kada si se branio. Sada moraš da napadneš, tebi sada treba neko u napadu. Ok, da ti ovaj deo terena prepustiš protivniku, probaš nešto da uradiš po bokovima, kada se braniš, ali sada kada treba da napadneš, ti moraš da napadneš kompletno. Videli smo da, kao što sam i rekao u prvom poluvremenu, dosta centar šuteva, ali i vraćanje lopta u sredinu. Koliko je Hoffenheim imao lopti na ovom delu terena? Dosta. Crvena Zvezda ne uradi ništa. Da li je možda bolja, sad ja kao neko nestručan pitam, ali da li je možda bilo rešenje da se izvadi jedan od centralnih bekova i da umesto njega uđe Njegoš Petrović, pa da onda u tom slučaju, ok, igra se sa dva igrača u zadnjoj liniji, ali da imaš Sanoga i da imaš Njegoša Petrovića na sredini, a da sam Veljko Nikolić ode malo ispred. I da onda, ajde ok, zamenjeni su Spiridonović i Kataj, da onda možda imaš tri igrača u liniji i da počneš da malo radiš nešto u ovom delu terena. Da li je to bilo logičnije nego ovo? Izmenio si, šta si izmenio, onda dolaziš dve izmene, ok, ajde, Gajić, Simić, to je kao ofanzivno, Falčineli, Pavkov, ideš na skok, uvodiš igrača koji apsolutno je van ritma, mislim da Pavkov već dugo, u stvari od kako je Dejan Stanković došao, gotovo da ne liči na onog igrača koji je nekad bio. Tako da, bukvalno, evo ove izmene, ništa, apsolutno ništa nisu donele. Bilo je tu nekih prilika, pokušavalo se, ali sve je to bilo jako mršavo. Na kraju kontra, drugi gol, mislim da je baš i sam Njegoš Petrović propustio da interveniše i da je posle njegovog propusta došla lopta, ali kažem, neću se uopšte hvatati za taj zadnji gol, jer ok, krenuo si u napad, primio si gol, isto ti je da li ćeš u 92. primiti gol, izgubiti sa 2-0 ili da je ostalo 1-0. Tako da,
Da sumiramo sve do 64. minuta, ok, čak bi rekao i do 75. minuta do ovih izmena, da je to bilo to, jer posle gola, super, Zvezda je krenula malo da pritiska, povukao se Hoffenheim, ali onda od tog 75. minuta, nakon tih izmena, sve je krenulo nizbrdo. I eto, da dodamo, moram još jednom pomenuti, Dejan Stanković, jako, jako loša reakcija, crveni karton, ne verujem da mu je sudija dao crveni karton samo zašto ga je pitao da li je bio faul, mislim, ne znam, procenite sami, bilo je tu još nečeg sigurno, cijela klupa je reagovala, tako da, ajde, neka ostane to na vama. U svakom slučaju, imate tastaturu, pišite, Zvezda ima čemu da se nada, pokazala je, može da se nosi sa Hoffenheimom, Hoffenheim je po meni glavni favorit, pogotovo sada kada imamo rezultat drugi u grupi, a to je da je Liberec dobio Gent sa 1-0, jasno je da Gent ipak nije toliko snažna ekipa koliko se mislilo, tako da po meni Hoffenheim apsolutni favorit, prva utakmica, igraš na njihovom terenu, nosiš se pozitivno. Svakako, kad zaokružimo utakmicu pozitivna, svakako Zvezda ima na čemu da se nada u nastavku, pogotovo kad se vrate i Ivanić i Kanga, to će biti mnogo bolje, bit će tu mnogo boljih tih pasova koji su danas jako falili, znači pasovi unapred su danas strahovito falili. Falcinelli, ajde da kažemo nešto, njemu malo smo ga spominjali, imao je te dve neke baš prilike, imao još par nekih dodira, može se reći kao da je bio loš, ali nije dobio pasove, zaista kažem, falili su ti pasovi i kada bi ih dobio, morao bi sam nešto više da radi. Prosto, da, on se trudi dosta, vraća se, ima one italijanske pokrete, nije baš Pippo Inzaghi, ali ima te neke pokrete, zaista to mi je jako simpatično, ali nije on igrač koji će uzeti loptu na 20-25 metara i rešiti utakmicu. Ne, nikako. Sa možda većim presingom, sa većim napadom, sa boljim loptama, on može biti mnogo bolji. Tako da, eto, završavam ovaj video, eto, neka bude to. Pišite šta mislite, svakako, još jedno kažem, ako ste ostali do kraja, obavezno subscribe, eto, da dođemo do tih 10.000 subscribera, ili delite video, eto, možda neko da vidi, pa možda se svidi ovde što ja ovo malo lupam, i tako da, to je to. Pišite šta mislite, ljudi, vidimo se uskoro, pozdrav, kraj, zdravo!